Neočekivani susret bivših ljubavnika Dalila Dragojević i Filip Car pre nekoliko dana i Maki su jako buran raskid, nakon koga su usledile žestoke svađe. Njih dvoje od tada nisu imali komunikaciju i trude se da se izbegavaju u širokom luku. Međutim, tokom glasanja za najsamoživiju sobu bivši par se našao zajedno u pušionici, ali je susret prošao bez reči i pogleda. Kako će njihov odnos teći u narednim danima, ostaje da vidimo.